I pozdrav ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu. Danas ljudi moji, danas ćemo da igramo Minecraft i sa nama je tu Šone. Šone, da, veliki pozdrav bratine, kako ste, dobrodošli u novi video. Tako je, tako je. Opetite taj like, lupite taj subscribe i info, šta, upalite to zvonce, jel tako? Upravo tako, zašto? Zato što ljudi moji, uskoro se bližimo milionu, znači milion pretplatnika. Razvalite svi taj subscribe i lajkujte video ako želite da im dođe što prije do miliona. Ajmo da vidimo koliko me podržavate. Ajmo razvalite taj like. A Šone, Šone, slušaj me ovako sad. Hoću ja da ti sad nešto kažeš ljudima. Šta ću reći ljudima? Reci ljudima da komentarišu ovaj video ukoliko žele još ovakvih stvari. Aha, ja ljudi, obavezno, slušajte me ovako, znači, dole u komentarima napišite da li želi, a što radimo mi danas dole? Pa dobro, sačekaj da ti kažem. Inače, ljudi moji, ove godine dolazim na Infogamer, znači, u novembru, powered by A1, tako da dođite svi da se družimo, slikamo i igramo nekih igrica, možda me čak i pobjedite, tako da linkovi iz dolu u opisu, možete tu kupiti svoje ulaznice i dođite, bit će i majica. Imperator je fiks. Mene možete naći na štandu White Sharka, tako da dođite da se zazamo. Zagreb, novembar, Infogamer. Slušajte me sad ovako, znači neće biti nikakav serijal od ovog, nego je ovo challenge video. Challenge da pronađemo dijamante, a da cijelim videom ne skačemo, znači ne smijemo skočit, Šone. Uopšte ne smiješ da skočiš, tako da ako skočimo video se završava. A izgubili smo challenge, to je to. Ma šta ne smiješ, skoči budalo jedna. Ne smiješ, ja ti kažem, znači sad samo smiješ hodat. Ajoj, ovo je čudno, znači u ovom videu stvarno ne smijemo ljudi moji da skočimo, a moramo da pronađemo dijamante. To nam je challenge, znači kad pronađemo dijamante, video se završava, tako da, to je to. Šone, slušaj me sad ovako. Šta si mi ovo dao? Evo tebi, Šone, ovo, meni to ne treba stvarno, tako da, šta radiš? Ha, ne! Nemoj, molim te! Ja Impe i ja sam problem. Eto konju jedan, pa što me guraš, sad ne mogu da skočim da se popnem. Daj mi drvo, daj mi drvo. Za sebe igra, jel tako? Tako je, u redu je, ništa. Idemo, dobro, ev, izaći ću susret. Ev ti ovu, ev, eto, to ti je tu. Ode, ode, Šone, ovo ne valja nikako, stani. Roni, roni. U gušću se stani. Roni konj. Napravi, daj mi drva još, molim te, Šone, još malo drva, please, ugušću se, ako mi sad ne daš drvo, ugušću se, uzmi, okej, hajmo ljudi moji samo da napravim stairs, ajoj, okej, to je to, Šone, preživio sam konju jedan sad, ako te sad nabijem, ako te sad ubijem, neće biti dobro, vjerujem. Kako se popio vam, marš dole, marš dole. Ne, nemoj, joj, konju jedan, majo, sad ću ti vidjeti. Moja greška, moja greška, niko neće života me, odo je onda. Odo, bježi iz one. Gdje sad? Aha, tamo sam. Dođi sad ovam, pa smijem ja trčat, tako da ništa ti ne brini. Smijem ja trčat, ali Šone, men... Aha, ništa. Kako će sad? Sad ću ti vidjeti. Sad ću ti, dolaze ovam. Ovo dolaze. Nemoj molim. Slušaj, moramo, Šone, da obojica igramo. Moramo da riješimo challenge, halo. Slušaj me sad ovako, Šone. Moramo zajedno da igramo, da riješimo challenge, da pronađemo dijamante. Ovo ne može ovako. Šuti ovako, ćemo slušaj. Napravim stepence da se popnem. Kakve stepence, ne trebaju ti stepence, budalo. Vidj sad ovu. Vidj sad ovu. Gledaj sad ovu. Vidj ovu. Evo ti. Eto ti kopaj ispad. Kopaj, odmah idemo u zemlju dole, brate. Odmah cobblestone. Ne mogu, majmune, smeta mi ovaj voda. Šone! Šta je? Kako sam uspio ja sad da se popnem na ovu? Pa stani budalo, ne računa se ako tebe voda izbaci, ali bez zezanjatka. A izgleda da me voda izbacila, znači nisam pritisnuo space, nisam skočio, a nije ni uključen auto jump, evo kao što vidite. Tako da ne znam stvarno kako sam se uspio popeti, ali da mi je da se opet tako popnem, bilo bi baš dobro, ali izgleda da ne može. Što sam ja tebi napravio ovdje, majke, tebi napravio lopatu, sebi nisam, jel to uvori? Pa stani konju jedan, stani, znam ja šta ću da napravim. Tako, falim još jedno drvo, daj Šone, halo. Što je bolo, pa uzmi nešto, ja Impe, ja sam u problemu, Impe. Kakvom? Ne mogu izaći, evo, probaš ti bacit, eto ti. Opet sam uspio ljudi moji, opet sam uspio, a nisam skočio, to je to, ovo je brutalna stvar, tako da, napronašli smo glitch u Minecraftu. Odlično, evo sad sam izašao, sad imam drva. Ja zidu ovdje, ako uđeš, to je to, znači mi smo zagrali. Pa ovdje će sam ja, ovdje bolje ne dolazi. Nema veze, taman ćemo morat, evo uzet ću ja drva da možemo napraviti stepence i pikeks i sve ostalo, znači moramo ići u mine, moramo pronaći dijamante, to ti je tako. E tako, drva sam uzeo i mislim da je to to, mislim da je
to sve što mi treba, tako da, hajmo sad dole, Šone, jesi spreman? Jo, sam već dole, budalo. Aha, dole, čekaj, ima ovdje crafting table, da li ja njega da uzmem? Hajde sad ću pokušat. Pokušat ću da ne trošimo puno drva, mislim, ono, bilo bi dobro realno da ga uzmemo. Ipe, nema baklim. Baklji, pa treba nam uglja, tako da ugalj pronađi. O, okej, okay, uzeo sam crafting table, tako da idemo dole, ima li... Evo uglja, evo ga. Hajde ti meni reći da li ti mene zezaš. Šta je sad? Ja išao po crafting table, a ti napravio ovdje crafting table. Pa, a ti se vraćao, pa ja konto ti vidio taj crafting table. Joj, majmune, e pa čekaj, nemam ja... Moram sad da ostavim crafting table tu, eto, gotovo. O, Impe, ne skače ovdje. Što da ne skače? Ne skače, burazer. Pa što? Pa eto što, ako skočiš, ende. Aha, pa logično da neću skakati, slučaj, čuj govorim da skače. Nemoj ovdje upast, to sam htio reći. Aha, evo sad ću ja napraviti jedan pickaxe od kamena i to će biti odlično. E, to je to, uzet ću za svaki slučaj i ovaj crafting table, ljud moj, da ga ponesem jer može nama drva nestati. Šone! Šta je budalo? Pa imam ja ideju. Kako ideju? Pa napravit ćemo od kamena stairse, znači onda možemo puno stairsa napraviti, to je jako, jako dobra stvar, tako da to je to. Hajde ti, uzmi taj ugalj, ja ću da idem dole, znači trebamo otprilike doći do 11. nivoa kako bi pronašli dijamante i to će biti odlično, tako da, joj ljud moj, čim pronađemo dijamante, gotovo je, riješili smo challenge i pišite, ej, predlažite nam neke ideje za još ovako nekih challenge-a, znači da riješimo ono, kao ako nešto loše uradimo, video se završava. A ako nešto dobro uradimo, isto se video završava, ali smo riješili challenge, Šone, dolazi ovamo. Nemoj dolazi ovamo, ne mogu kako ću doći, znaš da ne smijem skakat, Impe konj. Stan, sad ću ja napraviti stairsa, znači nisam ni ja glup, evo ga, imam 8 stairsa, tako da sad... Ajoj, evo još jedno problema. Nema veze, ovako, polako ćemo, znači idemo gore, ljudi moji, pravim izlaz, logično moram napraviti izlaz nekako, moram doći do Šoneta. Aha, treba mi ovdje još. Okej, odo sam uzeti ovaj crafting table i eto već one dolazim do tebe. Ti si ovamo negdje, jel tako? Pošto ja ne smijem tamo sam da idem, nemam baklji, a ti imaš... Tu sam, pa dođi vam, evo ti baku. Vidi uglja, čovječe, joj, jes čudno... Uzmi ti baklje, vidi budali. Sačekaj, jes čudno u Minecraftu bez skakanja, bukvalno nekako ne mogu da se naviknem. Okej. Nije, realno nije Minecraft, znači Minecraft. Nije, ja sve vrijeme hoću da skočim, a bukvalno prst nekako ovako ovaj koristim, pošto... Suti, znaš što je najbolji. Realno čitujemo ako postavimo ovdje ono nešto u drugom mjestu space, tako da to je cheat. A što čitujemo, pa ja sam baš to htio sada reći. Pa, čuj, pa onda ne možemo skočit, kako ćeš onda skočit? A ovako ima, ako skočiš video se završava. Ja ima i tog, jao... Malo ste glupo, ali nema veze. Majmone, nemojmo udarat, udarat ću te. Jao, Impe. Šta je? Hrana. Možeš me boostati. Pokušaj me udariti. Hajde, udari me. Ej, ne može. Nemoj džaba, halo, ubit ću te. Halo, konj, nemoj, bolan. Ej, slušaj, Impe. Šone, upravo ste. Šta je? Hrana. Ima, Šone, ne skeraj. Ozbiljno. Ima, Šone, ozbiljno. Nemoj tako da kopaš budalo, ubit ćeš se. Joj, dobro reći, upam ću la... A ti niste normalno čovjek, šta? Pomaži Impe! Šta je bilo? Ode sve, baci drva dole! Drva? Neću! Baci drva! E, neću! Jel niješ mater? Sam da napravim baklje, budalo. E, koliko ćeš? Evo ti drvo, eto ti. Čekaj, nije otišlo. Eto ti drvo! Pa da, pa šta ću odjednom, budalo? Stan, napravio sam baklje, tu su. Okej, reciš one. Pa baci budalo drva, konjino ona jedna. Evo, dolazim, ja neću da basam. Čekaj, gdje si ti? Na kojem smo nivou? Mi smo na 19. Ha! Puče! Impe, crafting table pravi. Evo ga, stan, evo sad ću napraviti. Evo ga tu, eto ga, crafting table. I sad, ovo, mi nemamo irona, Šone, mi ne možemo iskopati dijamante ako ih pronađemo. Pa stan, bole, jel bitno da ih iskopamo, jel? Pa moramo ih iskopati da bi challenge završil. Aaaa, u igri. Zeznuto. Srcem, sad ja rekao lava. I ja sam nešto čuo, čekaj. Ha, halo, majmune, nemoj. Evo ga, znači još jedan dole i na nivou smo 11. Eto, to je to, ovdje ćemo sada kopamo. Pa što si mi to uradio, majmune, jedan, zamaz da je lava ovdje bila. Pa što ću ti ja buraceru, pa ti iskri. Impe, ne Impe. Ne, nemojmo više da se zezam, nemoj. Halo, umrijet ćemo, majmune, jedan. Staj, nećemo. De, smir se malo, hej. Sad možemo se kurat u ovoj verziji. Možemo, ajde. Nemoj. Vidi, znam se ovdje još jednom i lava, gledaj se. Vidi, bedrock. Aj. Šta bola bedrock? Kad bedrock, budalo? Bedrock. Impe,
Šta je bilo? Pa mi smo na četiri. Ojoj, Šone, kako ćemo se mi sad vratiti gore? Vidi evo sad, vidi gliča, Šone. Kakav gliča? Skonto sam kako se penjati. Gledaj sad, opa, sad ovako. Oj, to je to, odličan posao. E sad, hajmo tamo. Stepence. Marš od mene. Pa kako ću? Postavljaj stepence. Hajde. Jesi glup, jesi glup. Ko je glup? Hajmo gore, ajde dalje. E, tako. Hajde. Kopa je ovaj iznad blok. Ko je iznad? Aha. Pa, iznad mene. Eto ga. Jesmo se uspjeli vratiti, samo to. Aj, moje, brate, pa gdje smo uspjeli, niđe nismo dospjeli. Na 11. smo, Šone, tako da kopaj sad. Joj, ovo će biti preteško. Ovo će biti preteško. Taktika, Šone, taktika. Kaka taktika, budalo? Pa moramo sad vidjeti ovako, ja kopam ovamo. Gdje si ti oču? Ma tu sam, budalo, evo kopam za strana, traži. Pa što si očuo gore, nema gore dijamanata. Ma dođi ovamo, dođi, vidi sad ovo, imamo taktiku jednu, slušaj, ja idem ovamo ravno, a ti bukvalno ovako kopaj u stranu, znaš, i tako moramo naći dijamante nekad. E, iron, to bože, to pronašao sam iron, hajde, moramo napraviti peć i da ovaj iron pickaxe napravimo, to je to, to je odlično, to je odlično, već napredujemo ljudima, još samo dijamante, šta si to uradio? Ko je to, jesi to ti? Ljudi moji, koje... Svi u komentar, hashtag Šone gad. Eto, tu je to. Ko je gad, budalo? Pa ti isto uradio, ti podrig. Impe! Šta je bilo? Ma šta je bilo, bol? Šta je? Eto tu postav. Eto. I majmune, da njamo iskopu. Njamo iskopu. Evo ovdje postav. Brate, nemoj to rad. Pa postav kod tebe sad. Stani, ovako ćemo, gledaj, ova taktika. Eto ga. Šta radiš, konjina jedna, daj ovdje, bola, postavi, postavi ono pisa. A kod mene, pa što ne kaži? Pa ne mogu, nećemo ovako u Evropu nikako, vraćamo, aj viđe, kako će, kad ćemo u Evropu, kako u Evropu? A, puče! Šta budalo, puče? Šta? Tu će biti kraj. Nemoj, halo, nemoj više. Ti je fiti, ako nećeš, ja ti je. A nemoj, molim te. Bit problema, majke. Eto, gleda, ejoj, stane, rješto. Jel ovo ispeklo? Oj, vid najvic. Pa, što uze, konjino? Ne ješ uzeti. Ne ješ život. Odabi. Šta radi? Ništa da mi je da... Aha, to mi treba. Odabi. Evo, odabio sam. Ma što mi uze i konjino jedna? Ma nisam tuzo. Ma šta nisi konjuna jedna? Nisam ozbiljno, imam samo dva. Eto, cepling, posadi i tu, znači da izraste. Vidi, konj jedan, daj mi jedan. Vraćaj. Aj, makni se, hoću da uzmem jedan. Eto ti uzmi sad slobodno, ja imam šest. E, samo da imam. Aj, on šest uzeo, ja se borim oko tri. Imam jedan, sud. Evo ga, napravio sam. O, impev dijemanata. Lažiš. Lažaj. Pola, impe, maš od mene, nemoj brat. Ajoj ljudi moji, ovo je preteško, daj da sam ja našao nekog drugog da riješim ovaj challenge. Al sa Šonetom, ne ima teorije. Ma ti truliš, ne trulim ja, brate. Ma marš majmune jedan. Ma marš konju jedan. Oh my god, Šone, da li mene neko zeza upravo? Dolazi ovamo. Dolazi da vidiš. Je zašao majke. Gledaj. Života. O, luto. Kraj. Oho. Opa, Šone, gledaj, zlato i dijamanti. Oh my god, koliko imamo dijamanata? Koliko smo prošli? Pet komada, evo ti. E, ajde mi igramo normalno preživljavanje. Ma mi nikad ne bi pronašli dijamante. Mi igramo ovo i nađemo za tipa 15 minuta. Halo? Šut, sve u redu. Stan, ostan tu. Da te osvijetlimo. Eto, gotovo je. To je to, laganica, znači pre... Impe! Šta je bilo? Gotovo, Impe, bježi odavde. Šta je? Bježi odavde, oj! Šta je bilo? Izlazi gore, izlazi pence, kopaj! Pa ne mogu da izađem. Ne, kopaj! Šta je bilo? Je ti meni glume. Šta je kod? Ljudi moji, to je to što stiče ovog videa, mi smo challenge riješili i ovo je bilo prezanimljivo, tako da ako želite još ovakvih videa, predlažite nam neke ideje dole u komentar i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Stani. Halo. Skoči za kraj. Lijep pozdrav i... Ćao!